jeste bio predmet, šta su bili uslovi u strategiji, terms of reference nisu bili javni. I to, naravno, u personalnom smislu nije odgovornost ovog kabineta, ali jeste odgovornost institucije. Tako da mi zapravo u ovoj raspravi ne znamo šta je bio zadatak u detaljima. Smatrujem da je to nešto što bi svakako trebalo ispraviti. Zbog činjenice da, kao što sam ovaj nacrt ukazuje jako dobro da postoji veoma izražen problem oko definisanja javnog interesa. I smatram da samo postavljanje ciljeva strategije i prioriteta jeste pitanje javnog interesa koje je trebalo da bude takođe deo jedne javne rasprave. Tako da, to su neki početni komentari po pitanju procedure. Kada je u pitanju tekst ovog nacrta, ono što je moj utisak jeste da Srbija svoju energetsku bezbednost zasniva na uglju i to na, prosto znamo da se radi o pretežnom uglju koji je relativno niskog kvaliteta. I s tim u vezi se postavlja pitanje, a to je definisano u SWOT analizi kao snaga, to je proces pristupanja Evropskoj uniji, koliko ćemo biti u stanju da ispunimo svoje obaveze u predstojećem procesu, jer se radi o strategiji koja se odnosi na period do 2025. odnosno 2030. Posebno ako se ima u vidu da strategija aproksimacije odnosno životne sredine ukazuje da poglavlje 27 jeste najskuplji deo akcija kada je u pitanju njegovo usvajanje i da će Srbija morati da pregovara o brojnim prelaznim rokovima i prosto meni se nekako čini da samo postavljanje uglja kao centralnog rekla, najbitnijeg resursa dovodi u pitanje i produženje tih prelaznih rokova i ispunjenje nekih obaveza koji proizilaze iz određenih direktiva, između direktiva o trgovini emisijama, ali i direktive o velikim ložištima. Ono što mi se vezano za tu direktivu, ono što mi se čini jeste da voleo bi da uzmete razmatranje moguće da se razradi više alternativa kada je u pitanju sprovođenja direktive, jer se meni čini da iz ovog teksta proizilazi da je jedina alternativa desulfurizacija na postojećim i novim termoelektranama, tako da mislim da bi trebalo da se razmotri mogućnost više alternativa u tom pogledu. Iako je, kao što je gospodin Ivezić rekao, Energy Roadmap 2050 jeste jedan programski dokument koji ne postavlja obaveze, Evropa 2020 postavlja obaveze i kada je u pitanju, naravno ne za Srbiju, za zemlje Evropske unije. I prioritet jeste održivi rast zasnovan na resursno efikasnoj zelenoj ekonomiji koja se zasniva na razdvajanju potrošnje energije od privrednog razvoja. Meni se opet čini da iz ovog nacrta proizilazi da privredni razvoj jeste jako povezan sa ekstenzivnom potrošnjom resursa. I kada pogledamo ove indikatore, na kraju ja bih voleo možda koju da čujem, dakle, kada je u pitanju emisija CO2 vezana za energetski sektor, dakle ne kada je u pitanju specifična emisija vezana za energetski sektor, ona i u referentnom scenariju sa primjenom energetske efikasnosti rasta. Dakle, emisija se ne smanjuje. Dalje, ono što bih imao da još da primetim i da pitam jeste vezano upravo za, vi ste sada otvorili tu priču o elektroenergetskom sektoru i velikim finansijskim izazovima sa kojima će se suočiti. Sada, ono što meni nije jasno je razumijem da će obaveze Srbije nastupiti kada u pitanju trgovina emisijama nastupiti u trenutku pristupanja Evropskoj uniji. Ali šta će biti u trenutku pristupanja zajedničkom tržištu koje propisuje energetska zajednica? Da li će proizvođači energije iz Srbije imati povlašćen položaj u odnosu na druge proizvođače koji će biti obavezni da pristupe pod uslovom da sistem zaživi? Da li će onda proizvođači Srbije imati privilegiju pa neće morati da budu deo EPC-a? Dakle, to je nešto što mislim da je trebalo uzeti u obzir. Sledeća stvar jeste jedno pitanje koje nije vezano za ugalj, ali jeste vezano za potencijal, za hidropotencijal i nisam primetio, možda nisam pažljivo čitao, ali nije mi jasno da čujem na kojim procenama se zasnivaju potencijali malih hidroelektrana. Da li se ovde radi o katastru iz 1987 ili mi imamo neke nove procene na osnovu kojih bi mogli da govorimo o tom potencijalu. Ono što je jako važno i mislim da je posebno važno
daljinskog grejanja ovde pokazuje da će upotreba biomase ide negde do 12% do 2030. Moje pitanje i prosto sugestija jeste da razmišljamo o tome da li je moguće ove potencijale koji, kada su u pitanju raspoloživi tehnički potencijali, čine više od polovine ukupnih potencijala mnogih izvora, a ako posmatramo ukupne raspoložive potencijale, oni su još i veći od polovine. Dakle, smatram da jedan od razumnih i prihvatljivih pravaca bi bilo i razmišljanje o tome o većoj upotrebi biomase, a opet smanjivanju upotrebe uglja. Vezano za biomasu takođe, zanima me, smatram da bi jedna strategija koja obuhvata period, ovako dug period, trebalo da uzme u obzir i na neki način predvidi šta bi bilo i sa energetskim zasadima kao izvorima energije, budući da ovde oni nisu prepoznati, vjerojatno ne postoje istraživanje i ne postoji materijal da bi se oni... Ja molim, ali možda bi bilo dobro da odgovorimo, jer vi ste bukvalno obuhvatili sve oblasti i onda izgubit ćemo se, ajmo sad na ova dosta podataka. Može tako? Jer ja imam uslov da ćete imati bar još 10 pitanja. Ajmo da odgovorimo na ovih 10. Može. Ima ovde, da kažem, samo tamo godinu od neke skupine stvari. Pre svega, kako smo radili ovo, a radili smo dosta dugo i kao što državni sekretar reče, princip je bio taj i damo izveštaj, pa onda da se sedne odbor za upravljanje projektom, pa onda razmislimo sve aspekte, cele priče i neki scenariji koji smo pravili su možda bili malo više zeleni, neki su bili možda malo više crni prema uglu i tako dalje. Ono što bih želeo da kažem ovde je da je u principu nuklearna energija jeste pomenuta ovde, ali ona je i razmatrana i tako dalje, vrlo ozbiljno i svi, hoću da vam kažem da cijela priča je ovde bila zaista značajna. I neke stvari koje bi možda mi lično i voleli da budu i da idu mnogo brže nego što idu, došli smo do zaključka da treba prvenstveno da probamo budemo realni. Dakle, da u celoj priči se trudimo da ono što strategija da i što će naravno posle kroz program ostvarenja strategije da bude vrlo detaljno analizirano i pretočeno u čitav niz konkretnih mera i aktivnosti, bude ostvarivo. Jer praktično doneti samo nešto da bi se o tome i u tom smislu je cijela priča zapravo u mom mišljenju u tom kontekstu treba razmočiti i pitanje uglja. Nesumnjivo je da Srbija kada posmatrate potencijale šta imamo, znači imamo ugalj, to je jedna stvar, imamo biomasu. Ugalj tako kakav jeste, svi znamo kaloričnu mojstarsku gradnica i tako dalje. Ono što strategija daje je, ako se malo bolje pogledate, zato sam ja pokušao i u ovom uvodu da dam, u onom predavanju, znači postojeći kapaciteti, to piše vrlo jasno, manje od 300 MW se povlači. Dakle, praktično kapaciteti koji su stari sad dobar deo njih i preko pola veka, je li tako, koji troše energiju sa nekih 25% recimo korisnosti i tako, znači značajno ispod 30% se povlače. A šta ugrađamo? Ugrađamo značajno manje kapacitete nove, čija je efikasnost ide preko 40%. Drugim rečima, svaku tu tonu iskopanog tog uglja mi sad koristimo i pretvaramo značajno efikasnije u električnu energiju, a samim tim ako pogledate onaj dijagram potrošnje uglja do 25. godine, znači vrlo je drastičan pad. Vi ste doveli u pitanje poštovanje obaveza koje je država preuzela. Vrlo se striktno trudio strategije, da kažem, se išlo na to da se to
praktično da ugrozimo energetsku bezbednost države. Jer jednostavno, ako pogledate i akcijni plan za obnovljive izvore, on je vrlo ambiciozan. Znači, naši ciljevi koji su tu postavljeni i koje je država prihvatila su vrlo ambiciozni i praktično, ali mi smo strateški razumevali da treba strateški raditi na njima i da praktično taj ugalj nesumnjivo i dalje stoji kao ključni element, ali, znate, to je već par hiljada megavata u proizvodnji iz obnovljivih izvora praktično u roku od 7-8 godina. Dakle, to su vrlo visoki ciljevi i jednostavno nije po nama realno da Srbija sad za ovih 8 godina i u vremenu krize u kojima se nalazi napravi taj kopernikanski zaokret i jednostavno tu energetiku u potpunosti prebaci u nešto što bi bila, ne znam, energetika Danske. Dakle, mi smo sagledali našu realnost i pokušali da maksimalno izađemo, da kažem, ne bih ja to išao toliko, znači, obavez. Ja to uvijek posmatram, odnosno i tim je to posmatrao sa stanovišta onog što država, znači, ne direktivo velikim ložištima zato što je, ne znam šta, takva kakva jeste. Znači, jednostavno, emisije iz naših elektrana mora da bude prihvatljiva zbog zdravlja našeg stanovništva. Ja to, u tim korelacijama, čini mi se i ceo tim razmišljao kada je govorio o visokoj modernizaciji. Što se tiče trgovine sa električnom energijom, mi praktično smo već sad u regionalnom tržištu električne energije funkcioniše. Dakle, vi već sad imate situaciju velike, znači jedan taj... Profesore, oko tog dela, molim vas, što tiče pošto stvarno ministarstvo, znači po pitanju liberalizacije, liberalizovano je već 9% potrošnje, na visokom naponu, samo da odgovorim, na visokom naponu, a dokaz da niko nije povlašten je od 26 potrošača i jedan nije potpisao ugovor sa električnom. Znači, sada, 1. januara 2014. ide preko 4000 potrošača, to su ovi za srednjem naponu, liberalno, ne mora potpiši sve. Znači, to je naša međunarodna preuzeta obaveza. To se je ovaj preko u toj strategiji inkorporirano sve preuzete međunarodne obaveze. A ovaj sad je dodao kao čovjek koji je dosta života posvetio uglju. Ja bih stvarno volio da se posvetio na tijelom da piše i u Kuvajt. Srbije, to je osnovni energet Srbije, mi ne možemo da menjamo. Ovdje su obrađene i sve mogućnosti, jer pazite, dostići 27% 2020. konzuma Srbije po preuzetim obavezama nije mali zalog. Znači, apsolutno mi, ali ozbiljne evropske države, evo, primjer Poljske, daleko više u njihovoj ukupnoj energetici učešće uglja. Oni su više bazirani na uglju. Ja skoro sam u Poljskoj sam pitao kada planirate da se preorijentišete, pa pripremamo planove kad nestane uglja. I dalje svi istražuju uglja. I dalje, znate, često mi pokušamo, a to je uzgled bude rečeno država koja je imala najveće ekonomske raste u zadnjih 5 godina komunizmu u celoj Evropi. Znači, mi ne možemo biti veći katolici pad. Mi ne možemo u ovakvom stanju kako je naša država da imamo uslove dobre profesore kod Danske ili Švedske. Znači, moramo budemo realni. Jer osnova svega je bila da napravimo jednu realnu strategiju, ne strategiju želja koja će biti vrhušna. Ajde sad da ugasimo te ovdje. Znate šta bi to znači? Totalni financijski odnos. Znači, moramo ići u razvoj energetike i u održivi razvoj. Zato je ovo prva strategija. Strategija mineralnih sirovina nije imala strateškog procesa. Ovo je prva strategija koja se paralelno radi strateška procesa u državu Srbije. Razumete, ne? Prosto mi smo, da kažem, i davali inpute, pošto ja sam u tom teoporu uporavljena i profesori su, mi smo jednostavno želeli da budemo realni, želeli da napravimo jednu pravu strategiju onoga što realno može da se ostvari. Mislim da u ovoj državi dosta bilo tih neostvarivih strategija, lepo piše. Srbija je, ipak, znači, moramo učiniti, je toliko. Ja sam da se vratim na ovo, što se tiče emisije CO2, vi ste jako dobro primetili da praktično projekcija jako dovodi do relativnog smanjenja emisije CO2 po proizvedenom
jedinice društvenog proizvoda globalno dolazi do porasta. Ja ću odmah da objasnim i zašto. Znate, vi ste pogledali, imam problema tehnički ovde, ali dijagram imam u glavi potpuno jasno, ali imate u tekstu. Trenutna struktura finalne potrošnje u Srbiji. Sektor koji najviše troši, sektor domaćinstva. Industrija značajno isto. Da li je to normalno? Nije normalno. Šta je na što mi plediramo i ako posmatrate i kako ide onaj, da kažem, dijagram finalne potrošnje? Praktično do 2020. godine imate jednu ravnu liniju kada govorimo o merama energetske efikasnosti. Šta se tu zapravo dešava? Znači, šta je to naša ideja? Maksimalna primjena mera energetske efikasnosti u sektoru zgradarstva, u sektoru transporta, u sektoru industrije postojeće, dakle, maksimalno okretanje, da kažem, smanjenju tog učešća tih, ako tako mogu da kažem, neproizvodnih sektora, odnosno efikasnije korišćenje energije u proizvodnih sektora. Međutim, mi smo u ovoj strategiji predvideli jedan privredni rast. Taj privredni rast nije preteran, 100% godišnje, prosečno u narednom periodu nije nešto sad preterano značajno, ali mogu da objasnim i kako smo do toga došli, da to možemo kasnije, ali jednostavno smo predvideli taj konstantni rast. I praktično ono što je bitno, što se ne vidi iz ovih grafikona je praktično, a možda treba dodati u narednoj verziji, je ta promjena strukture. Jer praktično ono što kod nas treba da bude, da kažem, dominantno potrošnje energije u tom nekom budućem periodu više nije sektor domaćinstva, već sektor industrije. Sa privrednim rastom koji imamo, mi jednostavno nismo mogli da postignemo da linija bude non-stop ravna do 2025. ili 30. godine, već je jednostavno ta industrija u jednom trenutku počela da vuče energiju, tako, i da jednostavno formira društveni proizvod, naravno uz korišćenje energije. Praktično, to jeste, vi ste to nekako ukazu, da taj kupung između ostvarenja GDP-a i energije dalje kod nas postoji, ali je ideja da bude značajno niži nego što je sad. Jer zato su ovi relativni pokazatelji bolji. A jednostavno smatramo da nije čak ni pošteno, jer ako pogledate sve elemente Srbija prema OECD-u, Srbija prema EU proseku, u smislu ukupne potrošnje energije, imetit ćete da smo mi tu na pola ukupne potrošnje. Drugim rečima, nesumnjivo je da su u Nemačkoj ili u Danskoj ili neuporedivo efikasno troši energija, ali je neuporedivo takođe neupitno da prosečna potrošnja vremena per capita u tim državama je veća nego u Srbiji. Drugim rečima, oni naravno to ne troše u ovim neproizvodnim sektorima, već u proizvodnim sektorima. Mi smatramo da cijela naša privreda treba da krene, a onda nesumnjivo neka energija mora da se troši, ali značajno efikasnije. To je suština, da oni pokazatelji vrednosti budu, zato ja insistiram na tome da relativna potrošnja teži vrednostima koje ima ili u evropskoj zemlji. Tiče katastra malih hidroelektrana, tu ste vi u pravu, praktično i pri izradi podloga za strategiju i pri izradi strategije, to je, mi smo koristili podatke iz tog katastra, koristili smo naravno one podatke koje je ministarstvo pripremilo u decembru prošle godine za ono veliki knjigu projekata Ministarstva energetike, na ti podatke su uključeni, mi smo ih predložili i napisali smo praktično ne samo zbog samog podataka, već prvo taj katastar pokazan kad je pravljen za ove potrebe, a ne su bio prošle 20 godina. Klimatske promene ili klimatske varijabile, kako sam sad čuo, kao pojam, je to nešto što nesumnjivo postoji. Treba uraditi ponovno merenja, treba vidjeti koji su potencijali, šta postoji, šta ne postoji, tu nema nikakvu dilemu. Što se tiče korišćenja biomase. Biomasa je ključni element praktično za ostvarenje ovog cilja 27. Bez obzira što je značajna, znači par hiljada megavata predviđene proizvodnje za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora, u suštini bez vrlo značajnog korišćenja biomase u finalnoj potrošnji, povećanja korišćenja u finalnoj potrošnji i povećanja korišćenja za proizvodnju toplotne energije, mi nećemo moći da ostvarimo tih 27%. U tom smislu, ono što smo mi promovisali ovde jeste praktično da sve one, mislim, Srbija ima, između ostalih i Kragujevac je tako mesto gde se značajne količine uglja koriste tako za proizvodnju toplotne energije. Mi smo promovisali tamo 12%, eto ste primetili već 2020. godine. Znate kako sad, da li je to malo ili mnogo? Ako krenemo od nula, imamo sad, 12% je meni ogromno. Dakle, to je, kako bih rekao, prvo i tehnologija koja nije široko kod nas zastupljena, znači i sagorevanje biomase ili posagorevanje, što je isto vrlo interesantno na čemu treba raditi, ali kažem vam, sad je to čitava logistika koju ceo taj, da kažem, proces prikupljanja vuče sa sobom i tako dalje, nesumnjivo će zahtevati jednu vrlo značajan rad u sektoru da bi se do toga došlo. I naravno, energetski zasadi, vi ste ih pomenuli,
nažalost zbog toga, već primetili nema podataka, to je pretpostavljeno nešto što o čemu treba vrlo ozbiljno razmišljati, na čemu treba raditi. Da pomenuti su naravno. Pa, samo kao dopun. Praktično za daljinsko grejanje nismo predvideli značajno povećanje. Profesor Đajić je jedan od obrađivača strategije. Tako da, u principu, mi smo to predvideli, pomenuli smo i energetske zasade, ali da ih kvantificiramo, nemamo za sada podatke nikakve, sem par firmi koje to potpuno u Vršcu ima jedna koja je veoma intenzivno radi na ovom, ne znam kako se zove, ima latinsko ime, ali u principu pokazuje se da to ima i u našim uslovima veoma veliku primjenu. Bitno je da pređemo na korišćenje poljoprivrednih otpada. To je pitanje koje zahteva, kao ste rekli, veoma intenzivno skupljanje, baliranje, transport i sve ostalo. Imajući u vidu da, ajde uslovno kažem, Srbija, Isko, Save i Dunav ima čitav niz relativno malih parcela koji su u eksploataciji. To veoma teško će biti, da kažem, skupljati u tim količinama koje su potrebne za daljinsko grejanje, odnosno za neke kapacitete i reda veličine desetine megavata. Znači, za takve kapacitete nije jednostavno uraditi to. To je zato pogodnije u Vojvodini, gde već danas imamo čitav niz instalacija koje koriste, da tako kažem, poljoprivredno otpad. Što se tiče šumskih otpadaka, mi smo ih predvideli i već se razvija, elekti su veoma intenzivno razvijaju. Ako pogledate poslednjih nekoliko godina, stopa rasta proizvodnje peleta je u 10, 12, 15% svake godine raste, jer to je jedan proizvod koji ima veoma dobru prođu na evropskom tržištu i koji se dobro prodaje pod ekonomskim uslovima. Znači, peletarnice, evo sad se otvara jedna u Tutrinu, isto tako u Novom Pazaru se otvara isto jedna peletarnica koja bi trebalo da zadovolje najvećim delom potrebe izvoza. Tako da, što se tiče 12% u 2020. godini, za narednih 6 godina, postići, to je, ja mislim, jedan cilj koji će biti veoma teško. Samo da dam primjer Beograda. Beograd je počeo pre, ajde uslovno kažem, 4-5 godina primjenu biomase u kotlarnicama, lokalnim kotlarnicama, a učešće ukupno te biomase, ukupno potrošnje goriva je ispod 0,5%. Znači, drugim rečima, i pored 3-4 godine, i pored više kotlarnice koje koriste danas, brikete, šećna drva, pelete i tako dalje, mi smo uspeli da dostignemo 1%. Zahvaljujem samo još da bude biomasa posebno tretira naše ministarstvo i častno saradnje sa KFV-om dao poziciji, pošto je ovo jedna učestica tog programa rehabilitacije daljinskog grejanja koji radi zajedno sa KFV-om. Ovdje je zdravstvena projekta. Mi smo dali mišljenje i svaka toplana u Srbiji koja želi da napravi studiju mogućnosti iskuštenja, tu studiju će tako dobiti besplatno, bit će finansirano samo i tu ima pomaka, evo, prosto nije jasno da slučaju što pravite, po meni je to najznačajnije nego što znam, znači u Sremskom Mitrovici je puštena toplana, zastopanska elektrana koja je 18 megavata, što nije malo i radi na ljustice od Sudska. Znači, ide se u tom pravcu, ali kod ovde sam se oprosto prosječno nisam, ja se tu malo možda više pokušati tih energetske zasade, zato što mi energetske zasade, ali mislim na energetske zasade vezano za sagorevanje u toplanama i na isto energetski zasad
kao što su se prošle godine cena suncokreta bila dobra, ove godine svi živi, ja gledam koliko morali da stavljaju suncokret, neko i nikad nisu stavili, onda sad jao, cena je pala. Znači, sa tim zasadima po meni treba ići, stvarno treba, to čak možda treba da se napravi jedna potpuno nova studija koja bi tretirala tu materiju. Ja znam da ima, da je u povodu, znam da ovo u nije tako, bilo je dolazili su ljudi kod mene iz Niša, jedan je uspio da ih rasadi, jer to je, ne znam, neko japansko, kinesko drugo, specijalno, najbrži prirastima i ostalo. Ali on je uspio taj naš poljoprivredni stručnjak da rasadi to drvo, sve to u povoju. Razumete, država ne može ići, treba da daje pozitivno okruženje i zadatak ministarstva je da omogući ljudima da uđu, pričao tako, da im da, ali mora s druge strane da strateški vode računa da ne ugroze druge grane. Tako. Evo ako ima još, ja sam ima još 10 pitanja pa ćemo da pričamo. Dakle, pa vi ste na početku kazali da podstičete na uključivanje. Da, ne. Ništa od uvijek. Što se tiče biozasada, nisam mislio na proizvodnju biodizela, tako da znam da je podatak koji ste iznali, ali slažem se s vama da to jeste opcija koju treba ozbiljno. Ono što želim da kažem jeste da ja prvo ne očekujem od jednog tima uvaženih stručnjaka koji radi u strategiji da reši sve probleme i prosto to nije nešto što se očekuje. S druge strane, ono što očekujem od države jeste donošenje političke odluke, zapravo odluke da se krene u kreiranje jedne održive energijske politike. Ovde su kada je pitanju ova strategična, vi ste rekli da su bili stavljeni u komunikaciji, što je normalno da je bilo inputa, inputi su ovde neupitni, ali hoću da kažem da prosto i kada uzimate Dansku i Švedsku i neke uspešne zemlje kao primer, ni oni nisu juče krenuli. Ni oni su krenuli pre 20 ili 30 godina. Prosto, hajde da razmislimo o tome da trenutak donošenja ove strategije bude prekretnica kada će Republika Srbija doneti pravu odluku i krenuti ka jednom pravcu koji će omogućiti upravo to razdvajanje potrošnje od privrednog rasta. Ja ću da skratim, evo, imam još samo par stvari koje sam hteo da pitam, a i vi ste sad pomenuli. Zanima me proces izrade strateške procene uticaja, dakle, koliko ja znam, 29. jula je zatvoren poziv za dostavljanje ponuda, pa bih volao sad da čujem dinamiku, jer smatram da kada budemo imali i izveštaj o strateškoj proceni, jer upravo je profesor Ivezić i pomenuo, što ja nisam htio da ulazim, jesu i ti eksterni efekti, zdravstveni troškovi i sve ono što povlači ekstenzivna proizvodnja energije u prostornih goriva. Ja verujem da će ozbiljna strateška procena uticaja da nam da i tu dimenziju, i to ne samo procena uticaja zdravstvenih, već i ekonomskih, socijalnih i svih onih aspekata. Pa bih volao da nam kažete koja će biti dinamika kada će izveštaj biti dostupan javnosti, kada ćemo moći da se uključimo, i ja verujem da će samo na taj način i ova strategija da dobije svoju punu dimenziju. Ono što bih želeo da kažem jeste da ima jedan deo koji je jako bitan, on je na kraju, a to je energetika i srodne oblasti, horizontalno usklađivanje. Iako kratak, ovaj deo zaista otvara bitna pitanja za razmišljanje kada je u pitanju budućnosti u Srbiji, posebno kada je u pitanju primjena Arhuske konvencije, kada je u pitanju definisanje javnog dobra, kada je u pitanju institucionalno i pravno definisanje državne pomoći. To je nešto takođe što predstoji u procesu pregovora, koji će biti vrlo bitno pitanje, budući da mi ulazimo na jedno tržište koje je bitno drugačije od tržišta koje jeste onoga koji se. Hvala na više. Dobro, zahvaljujem što se tiče, mislim da ovogu ja da govorim što se tiče strateške procene, ona će biti dostupna javnosti, kada bude kao i trenutka bude operativna verzija, dinamički ona mora da stigne i strateška procena u skupštinsku proceduru ulazi zajedno sa samim diskusijama. Tako da je to šta ste rekao dalje, nešto državne pomoći. Skrenuo sam pažnju na ovaj deo koji se zove energetika i srodne oblasti nužnost horizontalnog usklađivanja i kazao da ovaj nacrt skreće pažnju na neke bitne horizontalne aspekte, kao što su primjena Arhuske konvencije, zatim definisanje
institucionalno i pravno državne pomoći, budući da će to jedno od poglavlja unutar. Apsolutno, što se tiče u nekih država, znate da je kao civilizacijska tekovina u nekih država je uvršteno kao jedno od osnovnih ljudskih prava nema. Znači, zato je i kompletno sve, ajde opet se vraćamo na malo preda, zašto smo mogli realno se ostane. Ta ista Evropa, kad god razgovaramo, prvo pričamo, ne da bude bez. Znači, državna pomoć će ići, mora se, da kažem, samo pravilno usmeravati. Mislim da stepen uređenja u ovoj oblasti, ne sad da kažem, svaka hvali svoje ministarstva, mislim da zadnjih godinu dana što se tiče transparentnosti, što se tiče broja donetih akata, što se tiče akata koji baš obnovljaju izvor energije, da kažem, stimulišu, jer zadatak ministarstva je da opet podlači, stvara pozitivno okruženje za razvoj svih oblika. Razumete? Znači, dobro, zahvaljujem. Evo, gospodin se prijavio. Ja sam Željko Stojković iz Srpskog centra ekologije i s obzirom da dolazim iz Lazarevca, vratio bih se na tekst nacrta strategije razvoja energetike do 2025. godine u domenu korišćenja uglja. Svi smo svedoci da u Srbiji već dugi niz decenija vlada monopol proizvodnje struje iz uglja i s obzirom da je na pomolu usvajanje nove strategije, naše primjedbe će i danas na ovom skupu, a i pismene biti u tom smeru da je nedovoljno obrađen sistem korišćenja obnovljivih izvora energija u budućnosti. To je posebno bitno ako znamo da recimo imamo Kopaonik gdje je oko 270 sunčanih dana godišnje, pogodna za izradu solarnih panela. To je posebno bitno ako imamo Vojvodinu gdje je ruža vetrova takva da je pogodna za izgradnju vetrogeneratora. Što se tiče priče o čistom uglju, to nam zvuči na stvaranje Potemkinovih sela, jer nažalost u Srbiji se još uvek ne radi rekultivacija tla, što je deo tehnološkog procesa proizvodnje i prerade, odnosno eksploatacije uglja, a ne neki dobar primjer poslovne prakse, dobra volja korisnika ili recimo neka, da kažem, super ekološka priča. Vezano za proizvodnju uglja, jako mi je drago da je gospodin državni sekretar pomenuo Poljsku, pošto sam ja pre godinu dana tačno bio gost. Obišao sam i Katovice, i Lubin i mnoge druge, znači, poljske regije, samo Varšavu i Krakov, i video sam tamo da je to zemlja jedne velike energetske efikasnosti koja tačno veoma veći ima udeo proizvodnje struje iz uglja od Srbije, ali nema mnogo veću proizvodnju uglja po godini u odnosu na Srbiju. Za vreme stare Jugoslavije, Kolubara, koja je najveći proizvođač lignita za potrebe elektrana, je proizvodila oko 25 miliona tona uglja godišnje. To je bilo sasvim dovoljno, s obzirom da smo sem Srbije imali još 5 republika i radila je celokupna civilna i vojna industrija. Sada imamo Srbiju, posle naravno odvajanja bivših republika, raspada stare države Jugoslavije, u kojoj, tako reći, od industrije slabo šta radi. Ne radi valjaonica bakra u Selvojnu, ne radi Sartid, ne radi Zastava punim kapacitetom, ne radi vojna industrija, a kopa se 30 miliona tona uglja godišnje sa tendencijom rasta ka 35 miliona. Osvrnut ću se na izlaganje profesora Ivezića u kom je rekao da Zavod za statistiku apsolutno mora biti uključen u praćenje energetike zbog toga da bi znali šta se troši i gde se troši. Mi smo pre nekoliko mjeseci u časopisu Pečat postavili javno pitanje, društveno pitanje, šta se dešava sa tolikom količinom uglja, da li se radi o hiperprodukciji uglja, da li se možda izvozi struja, pogotovo uzimajući u obzir veliku ugroženost lokalnih zajednica na terenu, gdje imamo veliki problem prilikom donošenja planskih akata, odnosno urbanističkih i prostornih planova, koji garantuju neka prava kada dođe trenutak implementacije i sprovođenja toga, vide se samo kubici uglja, vidi se proizvodnja, premašivanje rekorda, a ne vide se ljudi, ne vide se osnovna ljudska, imovinska, socijalna prava. Ja ne bih pričao o tome
sada, pošto je to, da kažem, jedan poseban socijalni problem sam za sebe, ali bih govorio o tome da recimo vezano za strategiju izgradnje obnovljivih izvora energije često bude pogrešno protumačeno da mi iz nevladinog ekološkog sektora, iz organizacije civilnog društva tražimo ukidanje uglja, zatvaranje elektrana. To nije tačno. Mi tražimo, znači, da se mnogo više obrati pažnja na izgradnju kapaciteta za obnovljive izvore energije, s obzirom da sam 2006. godine u Kelnu, kada sam gostao u RVI-u, video da oni imaju i vetrenjače, odnosno vetrogeneratori, solarne panele i naravno ugalj, ali da nemaju samo ugalj. Nažalost, situacija u Srbiji je danas takva da mi, nažalost, imamo samo ugalj kao jedan jako bitan strateški i neobnovljiv izvor, koga nema večno. Znači, može 20-30 godina još da se kopa i onda ćemo ostati, znači, zemlja bez samodovoljnosti energetske, a sa, da kažem, izraubovanim površinama, nerekultivisanim, znači, što više liči na jedno, da kažem, preoravanje Srbije, uništavanje resursa, nego neko društveno odgovorno ponašanje u skladu sa održivim razvojem. Što se tiče daljih nekih aktivnosti, mislim, svakako videli smo da će biti još par javnih rasprava pre usvajanja. Pokušat ćemo da obavestimo i širu javnost i da na donosioce odluka na svaki pozitivni način utičemo, s obzirom da nam ova strategija razvoja energetike 2025. znači ne donosi ništa novo, donosi nam i dalje monopol proizvodnje struje iz uglja, donosi nam uništavanje lokalnih zajednica, donosi nam, znači, jednu nebrigu za čovjekovo okruženje i za zdravlje građana, stanovnika i djece Srbije,